to je druga priča. Crna Gora je 2 koraka bar po vezi s Rusijom ispred Srbije, jer su oni iskoristili onu vezu Save Vladislavića, Raguzijskog, kome je Petar Veliki bio kum. Koji je osnovao prvu obaveštajnu službu. Tako je, rusku, i koji je u Panteonu u Sankt Petersburgu sahranjen, a do njega, da mu se učini čast, sahranjen general Suvorov. Do Save. Tako da, Crnogorci na tu vezu rusku se pozvao kod Katarine II. Petrove, znate ko se pozvao? Pozvao se Petar I. Sveti, Njegošev stric. Odakle Njegoš vladika? Molim vas, gde je Njegoš dobio vladičanstvo? Je li dobio u Beogradskoj patrijaršiji Sremsko-Karlovskoj? U Moskvi. Pa znači on je ruski vladika u Crnoj Gori, a ne crnogorski vladika. O čemu mi pričamo? Ja bih vas samo podsjetio da je 2006. Rusija čak i javno lobirala za nezavisnu Crnu Goru. Njihovi zvaničnici su... I platila onoliki kapital. I sad se, molim vas, kao navodno žale, kao izdala i Crna Gora. O čemu se tu radi, po vašem mišljenju? Tu se radi o fantastičnoj ruskoj pameti. Pa nisu dorasli, kako bi rekao, tim azijskim. Nije mi kažemo Rusija, mislim, to je azijska mudrost. To je mudrost Ketmana, mudrost Džingis Kana, koji imao najveću kopnenu imperiju ikada. S čim? Sa konjima. Sa konjima, lukom i strelom. To je, hoću da kažem, nisu dorasli. Oni jednostavno, kad su dobili dozvole od Rusa da idu u NATO pakt, kao trojanski konj u NATO paktu, povezali se, pošto ti zelenaši, oni imaju vezu i sa američkom vojskom, još od kralja Nikola i tako dalje, dobili su na obe strane dozvolu, a to nije znala ova Hilarina ekipa, pa su oni pravili primedbe dok nisu shvatili, pa je Trump potpisao to malo kasnije. A ovi su, Crna Gora, mislim, Milo je jedan inteligentan čovek koji je spasao svoj narod, samo da vam kažem, šta bi bilo da su ostali sa Srbijom? Da li bi postojao jedan problem koji ne bi imala i Crna Gora? Oni nemaju sad taj problem, imaju investitore, oni misle mafijaški, a njih je 500.000, njihova glavna, da kažem, nacionalna ideja je nerad, oni hoće da žive kao Monte Carlo i boga mi su na putu da to uspeju. Da. 600, da kažem. Meni je otac Crnogorac, rođen na Cetinju, ja znam dobro Crnogorca. 50.000 mogu da izdržava Zapad tako. Pa pogledajte puteve koje su sad gradili, pa pogledajte, ja sam bio u Tiftu, pa to je skandal bio. Pa čekajte, ali ipak naši ljudi i dobar deo Crnogoraca osuđuje njihovog vođu koga vi hvalite. Pa ko osuđuje? Matija Bečković, koji ovde živi ko bubreg u loju, mislim, i koji je radio za UDBU sa Stankom Veselinov, snimao u hotelu Palace Coitus. Čekajte, ko osuđuje? Ja ne znam, osuđuju ovi crnogorski akademici koji me ovde bolje nego tamo. To vi kažete. Pa naravno, pa zna se za Matiju Bečkovića. Pa dobro, kad je to tako, profesore, zbog čega Đukanović nije raspisao referendum o prijemu Crne Gore u NATO, već je ovako glat to bez toga uradio? Pa zašto će mu, pa kako može bez toga što bi raspisio referendum? Mogu bi da propadne, je li tako? I trošak, nemojte. Pazite, meni priča jedan prijatelj moj iz Podgorice, mladi, kaže, ja sam, kad su ovi demonstrirali ispred Crnogorskog, ja rekao, ovi sad hoće da sruše Mila u atentat, cirkus, sve komedija. Kaže, pa znaš šta, ja sam, kaže, otišao pred kuću onog Mandića, koji je štrajkovo glađu, pa ispred Medojevića, ovih glavnih crnogorskih. Treba da vidiš te kuće, to su dvorci, kaže, sa poslugom, sa onim, kaže, nema tu nikakve opozicije. Molim vas, glavari. Pa znam, ali hoću da kažem, pazite, Crnogorci su pametniji od Srba i oni su u stanju da se dogovore i odigraju pred svima. Odigraju predstavu. Drugo, kaže, atentat se juri na Mila. Pa, to je pritisak na NATO, dajte, ubrzajte to, bogati, ne možemo da čekamo. Propado smo. Sjajni su, ne, ja kažem, Crnogorci, mi ovde u Srbiji nemamo takve... Dobro, znači... A čak je bio vic, kaže, kad je nađeno ovde oružje, kaže, moramo da se spojimo ponovo sa Crnom Gorom. Zašto? Kaže, u Crnoj Gori su nađeni atentatori, kaže, bez oružja, a u Srbiji je nađeno oružje bez atentatora. Dajmo, kaže, opet da se ujedinimo. Da spojimo to, da. Čujte ovako, ako ja dobro sledim vašu logiku, vi znači po toj logici, imajući u vidu da su naš vođa, ili naš vođ, kao ga zovu, Novi Vučić i Milo Đukanović, prijatelji, lični, dobri drugari, i da kažu dobro... Pa ovaj ga instruira, Milo je pametniji od njega. Ali ovaj u dobroj meri ga i sluša.